Kaži mi, Mila, koji si razred? Ja sam drugi razred. Drugi razred, osnovne škole? Dušan Radović. A gde ideš ti? Ko je to? Gde se tvoja škola nalazi? U selu Temskoj. Znači, tvoja škola je u Temskoj? Da. A sada si ovde, jesi li prvi put u ovoj školi koja je u gradu? Ne. Više puta si bila. Šta si danas videla ovde u školi? U ovoj... Videli smo đake, kako rade sa učiteljicama i nastavnicama i na kraju smo došli u dečiji boravak. Kaži mi, gde se tebi više dopada? Ovde gde ima više đaka ili u Temskoj? Gde ti je lepše? Sve mi je jedno. Lepo je i ovde u Temskoj? Da. E, dobro, a ja sam čuo da ste vi ovako grupno učenici posetili i jedno preduzeće koje se zove Pirotex Triko. Da. Dole u slobodnoj zoni. Šta ste tamo videli? Videli smo kako se prerađuje najlon. Zašto baš najlon? Zato što... Najlon je koristan, ali... Da, pa se preradi i dobiju se neke kuglice i napravi se kese. A te kese kasnije bacamo gde god stignemo. Je li tako? Ili ne? U kontejner.